Amaterizam. Reč koja se najčešće vezuje za negativno značenje i lošiji kvalitet. Ipak, članovi Novosadskog amaterskog pozorišta pokazuju da je ljubav prema onome što rade dovoljna da se sruše predrasude. Amaterizam proističe od reči amor, što je ljubav. A ako se bavimo umetnošću i ako iz ljubavi pristupamo umetnošću, mislim da mogu da nastanu samo lepe stvari i da je interes da pružimo da se građani bave onim čime vole. Mnogi su svoje dečije snove na ovaj način ostvarili ili rešili probleme sa koncentracijom i strahom od javnog nastupa. Pozitivno okruženje i mogućnost da neguju dete u sebi članovima Novosadskog amaterskog pozorišta često dobro dođu nakon stresne nedelje. Imamo ekipu koja je tu zajedno godinama, koja funkcioniše kao jedno. Tih par sati nedeljno niste vi. Vi birate ko ćete postati. Ulazite u tuđe cipele. Prosto doživljavate i proživljavate situacije u kojima su u životu možda nikada ne biste ni našli. Možda izaberete ulogu petogodišnjeg deteta. Ako ste zaljubljeni, možda napravite ulogu slično Lazi Kostiću. Mislim, prosto mogućnosti su beskonačne, stvarno. Glumci Novosadskog amaterskog pozorišta su uspeli da uvere gledaoce da amaterizam nije nužno loš. Prema rečima publike koja je pogledala njihove predstave, razlika između amatera i profesionalaca gotovo da ne postoji. Kada se čuje da je amaterska predstava, mnogi pristupe sa tim da je to nešto lošijeg kvaliteta, ali nam se nikad nije desilo da ljudi izađu nezadovoljni ili razočarani iz sale. Ne možemo da zamislimo ništa bolje nego da neko dođe odvoji svoje vreme da bi nas pogledao i da na kraju dana ode kuće sa osmehom. Novosadsko amatersko pozorište nudi mogućnost da svakog meseca kao gledalac uživate u njihovim predstavama. O narednim igranjima kao i aktuelnim dešavanjima možete da se informišete na njihovoj Instagram i Facebook stranici.